Skulptura gotova. Otkriće ledenog giganta na vratima Antarktide. Dva istraživača na brodu i iza njih vrata Antarktide sa velikim divom koji se budi. Skulptura ima 5,6 sa 7 metara. Napravljena je od leda. Širina, nisam siguran za širinu koliko je, moja procena oko 4 metra. Skulptura je zvanično gotova posle 9 dana rada. Ovaj izgled za pogled na istraživače. I diva iza.